Ćao drugari, dobrodošli na Nezvani kanal. Danas za vas imam nešto malo drugačije. Danas pričam o tome kako to možete stilizovati kožne komade. Došla je jesen, došlo je vreme kad se nose hoodie, kad se nose cozy sweaters, kad se nose buci, kad se nose toliko zanimljive i kreativne garderobe. I rekla bih da je definitivno jedan par zimskog, odnosno jesenjeg garderobera upravo nošenje kože. Može biti veoma kreativno, može biti veoma urbano, može biti veoma elegantno, poslovno itd. Tako da danas sam za vas spremila gomilu outfita, što za neke svečanije prilike, što za neke casual prilike, što pantalona, što sukanja itd. Neće pretarano biti okrenuto ka outwearu, iako imam dosta kožnih jakni, ali, kažem, fokus će uglavnom biti na kožnim haljinama, suknjama, pantalonama itd. itd. Bit će po koja jakna, jer se još uvijek razmišljam da li da snimim i dolje video kako kombinovati jakne i kapute. Tako da još razmišljam na tu temu, a umeđu vremenu pogledajte šta sam to tačno spremila za vas. I moj prvi outfit za vas izgleda ovako, poprilično jednostavan i klasičan, verovatno moj omiljeni outfit od svega što sam spremila danas za vas. Mislim da je ovaj outfit savršen za odlaske na posao, možda neke sastanke, čak i večere. Znači, šta imamo ovde? Imamo moje Sam Elderman nude like, off-white buce koje zaista obožavam da nosim, prosto sam jedva dočekala ovaj period kako bih mogla da nosim buce svakodnevno bez da se kuvam. Zatim imamo bukvalno ostatak outfita Calvin Klein, odnosno i rolka i pantalone su Calvin Klein, takođe sam mogla da je kombinujem i sa nekom off-white rolkom, ali eto, ovo mi je prvo došlo pod ruku, pa hajde. Mislim da jako lepo brown i bijela u kombinaciji izgledaju zajedno. Dodala sam maksimum brown torbu i imamo nešto malo nakita diskretnog. I to je to od ovog outfita. Mislim da je poprilično klasičan, elegantan i onako na mestu, bez da ste potrošili puno truda da bilo što kao stavite na sebe, a opet izgleda bomba, bukvalno. Znači, favorit moj do sada. Za hladnije noći dodajem ovu kožnu jaknu koju sam triptovala u Secondhand shopu, torba je inače Urban Outfitters. Kajš sam kupila u Kotonu u Beogradu za svega možda 500 dinara bukvalno i mislim da odlično ide, inače obožavam ovaj tip kajševa. I to je to od ovog outfita, kažem, poprilično klasičan, elegantan i lijep, ništa ovde više ne bi dodavala. Prelazimo sad na nešto sledeće. I moj drugi outfit za vas bila bi upravo ova Collusion, ja mislim, da se zove brand haljina koja je kupljena originalno na Asosu, bila je na nekom užasnom sniženju svega možda 16 dolara. I da budem iskrena, mislim da je poprilično cool, mislim da možete da se nosi otkopčana, da bude u funkciji, na primjer, kaputa ili tako nečeg mantila, odnosno, a opet može da se nosi kao i haljina i što je najbolje stvar od svega, ima džepove. Tako da ovo je još jedna onako malo elegantnija kombinacija. Nisam sigurna koliko je ovaj materijal baš najprijatniji da ste od glave do pete u njemu. Meni konkretno ne smeta, ali možda vam bude. Naravno, nije u pitanju prava koža, nego više neka guma, da tako kažem. I meni je iskreno jako gotivan. Kažem, onako imam potpuno nude, klasičan outfit, da zaista kada nećete da razbijete glavu šta da obučete, prosto samo zgrabite jednu ovakvu haljinu i dole obuća i to je to. Ništa više ja ovdje ne bi dodavala. Prelazimo sada nešto sledeće. I evo nas sa novim outfitom za sve vas koji ste malo smeliji, malo možda mlađi, koji malo više volite da se igrate sa različitim materijalima i stilovima. Ovo bi bio moj outfit za vas, upravo sam ovdje sjebala čarapu, tako da zanemarite to. Dotrajale su već. Ali, otprilike, ova moja zamisla, imamo žljokasti Dr. Martens na platformu, malo interesantne čarape, kožnu suknju, providnu majicu i kožnu jaknu. Mislim da je ovaj outfit onako vrlo urban, mladalački i da je možda savršen za neku vrstu izlaza kao da za tlka u grad i tako dalje. Kažem, potpuno onako jedna edgy varijanta, bad girl vibe i tako dalje. Rock'n'roll baby all night. Tako da eto, ovo je još jedan predlog kako to možete nositi kožu. Ja iskreno sam mnogo voljela ovaj stil. Kada sam bila mlađa, sada sve ređe i ređe nosim ovakve kombinacije zajedno. Malo mi je stil postao dosadniji i ozbiljniji, ali kažem, rado uđem u ovako nešto s vremena na vreme i podbalim se insta tijelu 15 godina. Prelazim sad na nešto sledeće. I za sve vas koji cenite komfort u odnosu na
stil ili modu ili trendovi ili bilo što drugo, ovaj outfit je onda prava stvar za vas, za sve vas koji uvažavate da nosite patike, vrlo jednostavno možete kombinovati i kožne komade upravo sa patikama. Ovaj par džinsa, odnosno kožne pantalone, originalno iz Abercrombie & Fincha. Ja ih iskreno obožavam zato što su potpuno trenerka stil. Imamo učkure, imamo džepove, ceo kroj potpuno trenerka. I jako volim da ih nosim, prosto kad god težim ka nekoj komfortu i udobnosti preko trenda, upravo idem s jednim ovakvim outfitom, imamo džemper Cincy ili Julis, obožavam ovaj tip crop džempera, mislim da se odlučno se nosi i na pantaloni i na džins, ispod imamo bijelu majicu da mečujemo patike i dodala sam akcenat ovu srebrnu Urban Outfitters torbu i to je to, spremni smo bukvalno za ono everyday outfit šetnicu, odlazak do prodavnice itd. itd. Ako želite da izgledate cool, a da ne trošite puno mozga, vremena i strpljenja, ovo je pravi outfit onda. Htjela sam sada nešto sledeće. Jedna od mojih omiljenih boja za jesen jeste upravo ova neka kao konjak boja. Obožavam ovaj outfit, iskreno, ove dve stvari normalno nisu komplet. Malo je nijansa drugačija, ali gotovo trunčica drugačija nijansa, međutim mislim da ipak ok, idu zajedno, tako da sam se usudila da ih upravo uparim. Ovo je jakna koju sam driftovala, potpuno retro vibe, kožna, predobra, obožavam je. Ove zarad čizmice su također onako retro ispirisane, tako da mislim da se te dve stvari uklapaju veoma zajedno. Trenutno nemam čarapa, bi vam preporučila da nosite neke najlon čarape, ukoliko je hladno napolju. I to je to od ovog outfita, kažem, mislim da je onako kao neki moderni komplet, sve više su popularni da se nosite neki šorcevi uz sakoa tokom zime i da se tako nešto malo drugačije pari, tako da je to ovog bio neki moj doprinos. Outfit čak i bez jakne, kao sam za sebe, mislim da je također veoma interesantan i da, evo kako izgleda, također mislim da je cool i da može da se nosi i bez jakne ukoliko mislite da je možda jakne previše, tako da je to još jedna inspiracija kako možete kombinovati konjak varijantu, kako možete kombinovati kožne šorceve i implementirati ih u svoj jesenji garderob. To je to od ovog outfita, prelazimo sada na nešto sljedeće. I evo ga još jedan onako malo ležerniji outfit. Do sada mislim da su flaneli također izuzetno popularni za ovaj period godine. Naravno to ovdje u Americi, ljudi idu da se slikaju u onim pumpkin patchu, tako da je obavezno da imate flanel, držite bundeve u ruci. I eto kažem, ovo je još jedna inspiracija za tako nešto. Isto jedan kao casual sportski outfit, imamo kačket, imamo patike, imamo još jednu varijantu kožnih brown pantalona iz Zare koje također imaju taj stil trenerke koji ja iskreno preferiram jer ja nisam ljubitelj sportsvera u smislu da nosim kao hudije i da po cijel dan provodim u kao trenerkama, da je to deo mog stila, prosto to nosim samo kad ne radim, kad sam kod kući, kad treba šetam kuće, nije mi deo mog kao fashion garderobera, ali kada želim tu udobnost, onda jednostavno biram jedne ovakve komade. Meni se iskreno jako sviđa ovaj outfit, iako nije ono kao baš nešto što ja, zašto se ja hvatam svaki dan, ni kačketi, ni karirane košulje, ali zajedno mi se ovaj outfit nekako jako, jako dopada, prosto mi odmara oči kada ga gledam i to je to od njega. Prelazimo sad na nešto sljedeće. I zašto je ona odlučila da kombinuje ovu suknju sa Hunter Boomerim čizmama umjesto Zarinim čizmama na štiklu? Mislim da nikad nikom neće biti jasno, ali ne znam. Jednostavno mi se furao ravan John sa ovom haljinom. Sve o svemu mislim da može da prođe čak i sa gumenim čizmama iz prostog razloga zašto je ovaj model Huntera malo više iskreno elegantniji i prosto vidjela sam čizme u ovom fazonu da su kožne i da ih ljudi prosto nose kao nešto elegantnije. Tako da sam se usudila da iskombinujem ove dve stvari zajedno. Iskreno, jako mi se sviđala haljina. Prikladna je dužina čak i za posao, što da ne, ako zaista imate neku lepu kožnu čizmu, ako navučite neki mantel, mislim da može, čak i dekolte krajnje diskretan, meni iskreno ništa ne ispada. Kao što možete vidjeti, ova haljina je inače napravljena za devojke sa ravnim grudima, ako ne primećujete, mislim da pogoda ima veće bubs, ne bi bilo dovoljno mesta tu da to sve stane, tako da, koliko ste zainteresovani za ovakvu, konkretno ovu haljinu koju je sa Asusa, razmislite o chest area. I također ono što bih dodala kada krene malo bude chilly, jeste kožna jakna.
i ovaj outfit sam definitivno sad pretvorila u nešto mnogo onako urbanije i mlađe, ali kažem jednostavno na pravu obuću ovo postaje veoma elegantna kombinacija. Ja sam nekako više iz ovog fazona trenutno, tako da je kombinujem sa jednom ovakvom rockerskom jakom. To je to od outfita, prelazimo sad na nešto sledeće. I kao što već rekao, veliki sam ljubitelj ove konjak boje, evo jedna slična kombinacija ovog puta sa suknjom umjesto šorca, kao i ovim sloči bucima koje obožavam da nosim tokom zime. Dodala sam običan beli crop topić i ovu providnu tufnastu rolku koju obožavam da nosim ispod, to je da lejerujem se ispod i preko stvari, veoma je kratina i inspirativna i svakom outfitu daje neku girly note. Tako da, to je to od mog sledećeg outfita, bližimo se kraju, prelazimo sad na nešto sledeće. Mjau! I evo me još jedan klasičan crno-bijeli outfit, mislim da koža sa belim kombinacijama ne može nikada bi dosadi, bar ne meni, kažem, videli ste i prethodnu varijatu s nešim sivim, ovo je malo elegantnije, mogla sam opet da ih nosim i ne crne, lakovane šizme na štiklu, ali nisam neki fan nošenja štikli svakodnevno, tako da mislim da više težim ka nekim ovakvim bucima nego konkretno štiklama i kombinujem ih sa zlatnim detaljima na kajšu i torbi i kažem otvorena leđa, potpuno beli top, veoma onako jednostavan sa malo zlatne detalje i akcenata, ništa specijalno kod ovog outfita, mislim da je dobar sam za sebe ovako kako jeste, totalno basic outfit, bukvalno za bilo šta, da li to posao, da li to ručak, da li to ulazak na večeru, bilo šta, bilo gde. Curljenje po gradu, veoma udoban, opet elegantan, odlazak na izložbe, festivale, muzeje, bioskope itd. Ide uz apsolutno sve, veoma komforan i veoma trendy. To je to od ovog outfita, prelazimo sad na sledeći. I ovo je bio moj poslednji outfit za vas. Imamo ovog puta izvrnutu kožu kad je reč o suknji i izvrnutu kožu, odnosno suede. Kada je u pitanju jakna je triftovana, Free People suknja, triftovan top i Dr. Martens. Jako je bitno napraviti balans između dobrih brendova i jeftinih brendova kako biste na kraju sklopili jedan cijel ovakav outfit. Meni se iskreno ovaj outfit jako sviđa, jako volim da nosim izvrnutu kožu, mislim da nekako izgleda sofisticirano i otmano jednostavno. Čak i kada je reč ovako jednim starim komadima kao što ovoj i dalje nekako dobija neki šmek čak i kada kreće da bledi na neki način, bar u mom mišljenju ima neki šmek i mislim da se zato ovaj kaput lepo uklapa sa ovom bukvalno tamo brown suknjom, jako čudan materijal, brown crna. Evo kako outfit izgleda bez jakne. Mislim da šta bih definitivno radila jeste ponela bih običan džemper na kopčanje, pa u slučaju da bude baš toplo, da mi jakna ne treba, prosto imam varijantu sa jednim džemperčićem. I to je to bilo od mene i ovih outfita. I vidjeli ste moje predloge, ja se nadam da vam je ovo bilo inspirativno i zanimljivo. Ukoliko imate bilo koje ideje šta biste još to volili da vidite na ovom kanalu, obavezno mi ostavite komentar dole, ja ću i najzanimljivije da se potrudim da snim za vas. Ukoliko ste već niste subscribe-ovali na moj kanal, uradite to sada. A ja vas puno pozdravljam, do sljedeće nedelje, ćao!